Dragi prijatelji, nastavljeno je suđenje u vezi nestale Ane Volš, za koju ja lično verujem da je ona, nažalost, ubijena od strane svog muža, Brajana Volša. I kao što sam već rekao u emisijama koje sam snimio u vezi ovog događaja, tvrdim da je ovaj čovek izvršio jedno monstruozno krivično delo ubistva i kasapljenja svoje žene. I samo njemu znanih razloga odneo je na samo njemu znano mesto delove tela ove nesrećne žene, koje je, da li po nagovoru neke druge osobe ili samo zahvaljujući svom bolesnom umu, odlučio da zauvek ukloni. Pune 3 godine od ovog slučaja, svi smo se pitali da li će uopšte doći do početka ovog suđenja. I suđenje je počelo na jedan veoma skandalozan način, bar po meni. Na prvom danu suđenja, ovo suđenje je počelo maltene skandaloznim priznanjem Brajana Volša da je on uklonio svoju suprugu tako što ju je iskomadao i bacio njene delove tela na lokacije za koje se više i ne seća gde su. Ali da on nije ubio svoju suprugu, jer kako kaže, kada sam otpratio posle dočeka Nove godine našeg prijatelja Džema Mutlua, ja sam se vratio u kuću, još sam radio neke stvari dole, a Ana je već otišla u spavaću sobu. I posle tog završenog posla, ja odlazim do spavaće sobe, ležem pored svoje usnule supruge i u jednom trenutku ja onako rukom pipam i vidim da nešto nije u redu. Primetio sam da je moja supruga mrtva. I uplašio sam se. Gle čuda, Brajan Volš se uplašio što mu je supruga mrtva, kako kaže. I umesto da pozove hitnu pomoć ili da proba da oživi voljenu suprugu, šta on radi? On odlazi do svog tableta i počinje preko interneta da pretražuje način kako da se otarasi njenog tela. Da li je vama to normalno? Mi ovde ne pričamo o nekom detetu koje možda ne zna šta treba da radi u takvoj situaciji. Mi pričamo o čoveku koji ima 50 godina i koji je iz ugledne lekarske porodice. On kasapi svoju ženu po onom receptu koji je našao na internetu i razvozi delove njenog tela na neke samo njemu znane lokacije. I kaže, ja nisam kriv za njeno ubistvo. I šta radi dalje ovaj čovek? Kada su njene kolege sa posla prijavile Anin nestanak i kada policija dolazi do njegove kuće i kada ga pitaju gdje je vaša supruga, on kaže, ona je otišla u spa centar. Kada su ga pitali da li je imao nekih problema sa suprugom, da li se svađao, on kaže, ne, mi se jako volimo. Glumi ludilo, obmanjuje policiju. A ruke su mu sve isečene od noža kao da se žiletirao. I policija je naravno slikala njegove unakažene šake, bilo im je sve to sumnjivo i pokrenuli su istragu protiv njega, uradili su pretres i otkrili su sve ono o čemu sam pričao u prethodnim epizodama u vezi ovog slučaja. Na prvom danu suđenja on je izneo mnogo nebuloznih stvari, neću čak ni komentarisati onu njegovu izjavu gde on kaže Ana je otišla da spava, a ja sam otišao da otpratim gosta. Koliko ja znam, u toj državi je tradicionalni običaj, pogotovo kada su takvi praznici u pitanju, da izlaze porodično da otprate gosta, jer su veoma gostoprimljivi. I neretko se sa tim gostom zadrže još po sat vremena da pričaju o mnogim bitnim i manje bitnim stvarima. To je takav običaj, da ne ispadne kako ono želimo da ga se otarasimo po svaku cenu. I onda se tu pozdravljaju
nekih 45 minuta minimum i onda se tako rastanu i dok ovaj odlazi, oni mašu još nekih 5 minuta za svaki slučaj. I pitam se, ako je Ana otišla da spava, kako je ona kasnije na sebi imala gumene čizme, jaknu i pantalone koje su kasnije pronađene u kontejneru sa tragovima njene krvi? Kako je sada i u te gumene Anine čizme dospela krv ako je ona otišla da spava i umrla prirodnom smrću? Totalno nebulozna priča i koju na kraju krajeva forsira njegov, po meni slobodno mogu reći, suludi advokat Larry Tipton. Ne mogu da shvatim da jedan čovek koji se bavi ozbiljnom advokaturom daje takav pravni savet svom branjeniku da iznese jednu nebulozu pred sudom i pred porotom. To što neki advokati ovde u Srbiji komentarišu da će biti jako teško sudu i poroti dokazati Brajanovu krivicu, ja tvrdim sasvim suprotno, bez obzira što nisam advokat, da ako sud koji sudi Brajana Walsha oslobodi istog, treba i Brajana Walsha i njegovog advokata, kompletnu porotu sa sudijom, smestiti u neku ustanovu zatvorenog tipa, jer oni su opasni za bezbednost svih ljudi u Sjedinjenim Državama. A zašto je opasno? Zato što kompletno ovo suđenje prenosi Court TV i prati ceo svet. Tako da faktički ovaj advokat sada daje neke ideje nekim muževima kako da se otarase svoje supruge. Po uzoru na Brajana Walsha. Drugog dana suđenja u sudnici se pojavio državni policajac Nicolas Guarino, koji je stručnjak za digitalne dokaze i digitalnu forenziku, i on je na tom pojavljivanju pročitao sve Brajanove pretrage koje je on napravio od trenutka ubistva nesrećne Ane Walsh, odnosno od trenutka njenog nestanka, pa sve nadalje, i koje ću vam ja sada i pročitati. Pa vi sami izvedite zaključak da li je to normalno ili ima tu nečeg što zapravo ukazuje da je Brajan Walsh uradio ono za što ga sud i optužuje. Nedelja 1. januar, 4 časova i 52 minuta ujutru. Brajan Walsh pita Google: najbolji način kako da se rešite tela, pa zatim klikne na sajt gdje mu otvara 10 načina da se rešite mrtvog tela ako baš morate. I idemo dalje. U 4:55 ujutru. Koliko vremena prođe pre nego što telo počne da smrdi? Pita Brajan Walsh. U 5 časova i 47 ujutru istog dana, 10 načina da se rešite mrtvog tela ako baš morate. Ponovo se vraća na članak i čita nekoliko njegovih stranica. Znači, ono što je pitao pre sat vremena, pita ponovo. U 6 časova i 24 minuta ujutru, Brajan Walsh pita Google koliko neko treba da bude nestao, koliko zapravo treba da se vodi kao nestao, kako biste nasledili njegovu imovinu. Jako zabrinut muž. Da li je vama to normalno? Meni nije i ukazuje mi da je zapravo on iz koristoljublja izvršio ubistvo svoje supruge. U 6 časova i 25 minuta ujutru zabrinuti muž pita Google koliko treba da neko bude nestao da bi bio proglašen mrtvim. U 7:44 ujutru Brajan Walsh vrši posebnu pretragu i ukucava Tishman Spear, Washington, DC direktor. To je zapravo direktor firme gdje je radila Ana Walsh. On se interesuje
ko je njen direktor i interesuje se sve o njemu. Zatim, u 7:48 ujutru pita Google lov, američki lanac prodavnica. Interesuje se sve ono što treba da kupi najverovatnije kod njih. Da li rade, jer Nova godina je i svašta nešto. To je inače prodavnica u kojoj se prodaju alati, znači razne hemikalije i mnogo toga što mu je potrebno kako bi uklonio telo nesrećne Ane. U 9:33 ujutru koliko dugo DNK opstaje? Pa zatim preusmerava sajt pod naslovom da li je moguće ukloniti DNK sa noža? Znači, pita za nož. A pazite, u tom trenutku on još uvek nije otišao do ovog lanca, do ove prodavnice, kako bi kupio sve te alate i sve ono što mu je potrebno. U 9:35 ujutru može li se identifikacija izvršiti sa delimičnim ljudskim ostacima? Molim vas, sve je jasno. Ali idemo dalje. U 9:59 ujutru kako se rešiti mobilnog telefona? On pita Google kako da se reši Aninog mobilnog telefona. A da ne bude okrivljen i da ne bude doveden u sumnju da on ima veze sa nestankom tog telefona. To pita Google. U 9:59 ujutru pita kako se rešiti računara. Pretpostavljam Aninog računara. U 10:29 ujutru ja sam korisnik na kreditnoj kartici svoje žene. Ona je nestala. Da li i dalje mogu da koristim karticu i da podižem novac sa iste? Da li je vama normalno da zabrinuti muž pita Google ovako nešto, a on tvrdi na suđenju da je bio toliko zbunjen da nije znao čak ni šta radi, da nije znao ni kako se zove, a znao je da postavi ovakva pitanja. Da li može da podiže novac sa bankovnog računa svoje supruge i da koristi i dalje njenu karticu, bez obzira što se ona vodi kao nestala? Mislim, krajnje bezobrazno, ma klasična bitanga, ubica. U 10:29 ujutru moja žena je nestala, šta da radim? Brian Walsh pita Google šta da radi. U 10:34 vaš supružnik je nestao, a vi želite razvod. Hoće čovjek da se razvede preko Googlea, mislim, pita Google šta treba da radi, kako da i koga advokata pozove, šta da mu kaže. U 11:28 ujutru načini da se rešite delova tela posle ubistva. Gospodo, dragi prijatelji, čovek koji je ovo ukucao na Google faktički preko društvene mreže priznaje ubistvo. Jer je napisao, ponovit ću, možda niste pažljivo čuli, načini da se rešite delova tela posle ubistva. Znači, posle ubistva. Ne posle iznenadne smrti žene u snu, nego posle ubistva. Ja ne znam šta je ovde nejasno. On ni jednog momenta nije ukucao u Google. Moja žena je umrla u snu, šta da radim? Google bi sigurno izbacio zovi bre barabo hitnu pomoć. Ne. On lepo pita šta raditi posle ubistva. Ali idemo mi dalje. Ima ovde mnogo toga zanimljivijeg. Ovo je samo uvod.
U 11:28 ujutru 6 načina da se rešite tela. U 11:41 ujutru čišćenje mrtvog tela, video na YouTube-u. U 11:44 ujutru kako očistiti krv sa drvenog poda. Znači, jasno je, na drvenom podu je bila krv, a telo je još uvek celo. Kada čitam sve ovo, ja ne znam kakav dojam vi stičete, ali ja kao da gledam film. Horor, gde je muž ubio svoju suprugu nožem i želi da se otarasi njenog tela. Ali s obzirom da je toliko glup, on, znači, sve to dokumentuje putem Google-a. Zapravo, ja sam prosto iznenađen koliko je on prost. On je jedan totalni tutuban. Priznanje 1/1. U 11:50 ujutru mogu li da koristim varikinu da očistim drveni pod od krvavih mrlja? U 12:10 popodne šta varikina radi mrtvim telima? To pita Brian. Sada ćemo da vidimo šta dalje pita. U 12:18 popodne želite da prođete nekažnjeno za ubistvo. Koristite poseban deterđent. Članak u online časopisu. Zamislite za šta se interesuje Brian Walsh. Želim, bukvalno kaže ovako, želim da prođem nekažnjeno za ubistvo. Koje tačno deterđente treba da koristim kako bi uklonio DNK sa poda iz svoje kuće? Jer ne želim da idem u zatvor za ubistvo svoje supruge. Mislim, da malo pojasnim. U 12:21 popodne da li je bolje baciti odeću sa mesta zločina ili je oprati? Znači, on ovde bukvalno kaže sa mesta zločina. On priznaje da je izvršio zločin. I sada treba postaviti pitanje. Kome treba verovati? Da li glavnom državnom policajcu ili osumnjičenom Brianu Walshu, koji ima pravo da laže na suđenju? Možda da bi zaštitio svoju mamu, recimo, ili sebe. U 12:48 popodne kako se koristi hidrogen peroksid na mrljama od krvi? U 12:48 popodne kako očistiti krvave mrlje hidrogen peroksidom, video na YouTube-u. A u 12:53 popodne da li da koristim hidrogen peroksid 8 na krvavim mrljama u betonu? On je iskrvavio ne samo drveni pod, nego i betonski pod. A gde je betonski pod, molim vas? Pa u podrumu. Znači, on je tada već preneo ženu u podrum. I sa nje curi krv na beton. I on brže bolje da pita Google šta da radi u tom trenutku. U 1:43 popodne, odnosno u 13:43 popodne, može li FBI da zna kada ste pristupili svom telefonu? Opa bato. Zamislite zbunjenog muža koji se pravda pred sudom da nije znao šta da radi u određenom trenutku, ali zna da pita da li FBI može da zna kada ste pristupili svom telefonu. Pa ako FBI to ne može da sazna, onda Brian Walsh sigurno neće nikada. U 1:52 popodne da li mašina za pranje sudova čisti krv?
On hoće zapravo da opere nož kojim je ubio svoju ženu. Eto, to hoće. I priznaje maltene na ovaj način. U 1:52 popodne, ovo je posebno interesantno, meni dođe kao mali hit. U 1:52 popodne pita da li je moguće da nož na kome je bila krv ostane kontaminiran HIV-om nakon što se opere vrelom vodom i deterđentom za sudove. Ko je imao HIV u ovoj porodici? Da li je posle ovog čitanja sudija naložio da se ispitaju zdravstveni kartoni ove porodice? Možda u tom grmu leži zec, ali ja mislim da je Brian imao HIV i da se on recnuo tim nožem. Onda idemo na ponedeljak, 2. januar. 2 sata ujutru, ne spava se Brianu, nije mu savest čista i ne može da spava. Pametni Brian pita Google, kako izvaditi SIM karticu iz telefona? Ne zna čovek. Takođe u 2 ujutru, Apple stranica podrške. Uklonite ili zamenite SIM karticu u svom telefonu. U 2 sata i 1 minut, znači sve povezano kao mitraljevski rafal. Kako izvaditi hard disk iz Apple laptopa? U 5:24 ujutru, TJ Maxx u blizini Norwell. U 10:32 ujutru, koliko dugo prodavnice čuvaju snimke nadzornih kamera? Čemu ovo pitanje? U 12:27 popodne, kako prepiliti telo? Ili da vam pojasnim, kako iseći telo? Konačno dolazimo i do ovog pitanja. Znači, kako prepiliti telo? Kako ga iseći? Pa onda u 12:27 je precizniji, bar za naše pojmove rečnika. Kako iseći telo na delove? U zagradi na komade. To je ono što sam i malo pre rekao, sada evo on priznaje šta zapravo želi monstrum da uradi sa telom nesrećne žene. Hoće da je iseče na komade. Telo žene za koju kaže da je sa puno ljubavi legao pored nje i primetio je da je mrtva. Sada je seče na komade. A prošlo je već 24 sata. Ako je u prvom momentu bio toliko zbunjen, pa nije znao šta da radi, sada valjda zna šta radi. Sada želi da iseče telo na komade. Da vidimo šta dalje pita Google. Zapravo, ovo je po meni priznanje. Ovo je za mene službena beleška priznanja jednog ubistva. Za vas ne znam. Stigli smo i do Bonseka. U 12:33 popodne. Bonsek, najbolji alat za raskomadavanje tela. U 12:42 popodne. Detalji raskomadavanja o kojima se govorilo na suđenju za ubistvo. On traži sada da vidi iz ranije sudske prakse da li je bilo sličnih, slučajeva i kako su dokazivani ti detalji na sudu. Sa ciljem da bi on izbegao neke greške i kako ih ne bi napravio, odnosno želi da napravi savršeni zločin. Da vidimo šta pita dalje Google. U 12:47 popodne. Možete li biti optuženi za ubistvo bez pronađenog tela? Znači, sada je on već isekao telo.
u toku noći i pita Google da li ima krivičnog dela, ono nema tela, nema dela. To je ta priča koja se vrti i kod nas godinama. U 12:47 popodne on pita Google kakva je presuda za ubistvo bez tela. On priznaje ubistvo ponovo i ponovo. Znači pita Google kakva je presuda za ubistvo bez tela. Da vidimo šta ludi čovek pita i dalje Google. 12:51 popodne. Nema leša, nema problema. Poznati slučajevi osuda za ubistvo bez tela. Ljudi, još jedno priznanje. U 1:12 popodne. Može li se telo identifikovati sa polomljenim zubima? Kao što sam rekao već i u prošloj epizodi, on je ovoj ženi polomio zube. U 1:14 popodne. Rešavanje tela putem smeća. To je ona priča. Baci u kontejner, to će samleti gradska čistoća. U 1:34 popodne. Chatham West apartmani izdavanje, Brockton. Znači, on hoće da iznajmi apartman. Sprema se da se preseli odatle. U prevodu. U 1:36 popodne. Iznajmljivanje stanova. Clermonton, Abington i još neka druga mesta. U 2:51 popodne. Koja vrsta praha najlepše miriše? U 7:09 uveče pita da li alkoholno sirće zaustavlja mirise. Pretpostavljam da misli na smrad. Utorak 3. januara u 1:55 ujutru. Može li soda bikerbona da učini da mrtvo telo lepo miriše? U 5:03 ujutru. Čišćenje krvi bez ostavljanja tragova. U 6:55 ujutru. Da li se otisci stopala lako ispiraju? U 1:02 popodne. Koliko treba da se raskomadano telo raspadne? Znači, on je u tom trenutku već bacio telo i pita Google koliko je potrebno vremena da se telo raspadne. Da vidimo šta ludak pita sledeće, a to je još šokantnije. U 1:05 popodne. Telo pronađeno na stanici za odlaganje smeća. I evo, upravo je priznao gde je bacio telo. Znači u kontejnere. Idemo dalje. Može li telo da se raspadne u plastičnoj kesi? To pita u 1:12 popodne. U 7:38 uveče. Mogu li policajci doći do vaše istorije pretraga bez vašeg računara? Očigledno da mogu. I evo, mi to sada čitamo. Sreda 4. januar, 8:55 uveče. Da li mobilni telefon prati vašu istoriju lokacija? Očigledno da prate. Subota 7. januar. Niz prijavljivanja i pretraga vezanih za kreditne kartice njegove supruge. Guarino je takođe otkrio niz internet pretraga koje su se desile pre 1. januara 2023. godine. To su znači pretrage koje je on pravio pre ovog ubistva, a u kojima možda leži i motiv ovog zločina. Znači, 26. decembra 2022. godine naš prepametni Brian pita Google u 12:06 ujutru. Neverna žena zavodi drugog muškarca da je oplodi. Scarlet, skandal, seks, kockarska, erotika X na Pornhubu. Znači, on gleda porno filmove sa nevernim ženama. To ga uzbuđuje. Tog istog dana, znači 26.
decembra 2022. godine u 12 časova i 6 minuta ujutru. Ćaskaj sa Miss Ba uživo u sobi za video chat za odrasle odmah. Molim vas, to je na onim porno sajtovima, on je kliknuo da ćaska sa nekom starletom ili već kako se sada to zove popularno. On je kliknuo kako bi pričao neke bezobrazluke i neke gluposti. U 8:51 uveče. Najbolja savezna država za razvod za muškarca. Znači, on se interesuje već za razvod. U 8:54 uveče. Koji su najbolji advokati za razvod u Vašingtonu? Pa onda ide niz sajtova o razvodu, o savjetima za razvod i greškama u postupku razvoda. A nakon toga, u 8 časova i 57 minuta, znači uveče, samo 3 minuta posle toga, ulazi na sajtove za odrasle, odnosno gleda porno filmove. Da sam ne porotnik, nego da su me pokupili iz neke pustinje, da sam gonič Kamila, beduin, i da su me doveli u tu sudnicu i da mi bilo ko pročita ovo što sam ja sada pročitao i da me pita šta ja mislim o svemu onome što sam čuo, ja bih rekao da sam došao do zaključka da je neki čovek ubio svoju ženu i da se interesuje kako je najbolje da sakrije tragove svog krivičnog dela i da želi da se otarasi njenog tela. Takođe bi napomenuo da je on hteo da se razvede od te žene i da nakon razvoda prigrabi sve kompletno njenu imovinu. Naravno i keš, a i nekretnine. E sada, ako Brian Walsh tvrdi da nije ubio svoju suprugu, nego da ju je zatekao mrtvu, zašto je preduzimao sve ove radnje? Da li je zaista možda u svemu ovome učestvovalo i neko treće lice, koje je možda žena, koja najviše na svetu voli svog sina, odnosno Briana Walsha? Njegova majka, kada je dovođen na to suđenje, ona mu šalje poljupce, ona mu maše, kao da se radi o nekoj rock zvezdi, kao da je došla na koncert Franka Sinatre i tako se i ponaša, a na kraju krajeva, radeći prethodne emisije u vezi ovog slučaja, ja sam napomenuo da je ona najviše na svetu mrzela svoju snaju. Zato što ju je smatrala necivilizovanom balkanskom ženom, jer ona je civilizovana Iranka koja se igrom sudbine udala za poznatog američkog lekara, ali je vaspitala svog sina izgleda u smeru ne da bude slika i prilika svog uspešnog oca, nego ga je usmeravala da postane tiranin, malte ne gori od onih drumskih razbojnika koji se sreću i dan danas u zemlji odakle je ona došla. U svakom slučaju, nastavit ćemo da pratimo ovo suđenje. Biće tu još zanimljivih momenata i mi nećemo zaboraviti Anu Walsh, ne samo zato što je ona iz Beograda, nego jednostavno mora njen primer da posluži drugim mladim devojkama da budu krajnje oprezne kada u nekoj nedođiji biraju svog životnog saputnika. Jer sudbina ove žene je zaista potresna i mi ćemo pratiti ovo suđenje do kraja i vidimo se u sledećoj epizodi sa suđenja u vezi nestale Ane Walsh.